Sedi, ne? To je previše, priča. Kao što znate, mi porodično smo vegani, volimo da pravimo razne sokove i tako to. I desila se jedna nesreća, to je da je naš dugogodišnji blender nastradao prilikom jednog slučaja. Ivan je slučajno izblendao onaj poklopac od gore. Tako da smo ostali bez blendera i morali smo da naručimo novi. E, hoću vam pokažem, znači, ovo je taj novi koji smo naručili. Mala ta slika. Evo, možete ovdje pogledati, znači, konkretno kako izgleda uživo. Naručili smo ga, znači, sa win-wina i to je bio jedini, tražila sam znači da bude od 2 litre. I iako možda ne izgleda, jeste, pošto je dosta širije nego što ne bio na kuzan. Ima ovdje dole, znači ovaj za ice, ima pump, što je vrlo bitno kada blendujete banane, pošto znači smoothie od banana se najbolje blenduje na pulse modu. Imate min, znači max od ovdje, ono baš fino, kad stavite od tu, dosta je lagano. I nije bučan, stvarno je fantastičan, jako mi se sviđa, jer fokusira. Šta? Izuzetan je. Gore ono klasično, ima ovaj poklopčić, jel' tako? I ima ovaj, znači ovo može, vrlo se lako skida i možete li podati. Onako iz jednog dela, onaj koji smo imali pre bio ovdje iz tri dela, onda dok to sve ne povadim, ne operem, znači ono... Ne, sviđa mi to što je jednostavno. Da. Jedino što ima ovdje otvoren. Da. Otvoren pa kad blenduješ malo ono zemlje. Da, ono kao ne možeš sad ovdje da sipaš pa da blenduješ. Pa dobro, u suštini. To je skroz cool. Super, onako, baš mi sviđa što je crni. Zaboravila sam samo da kažem jednu stvar, a to je da smo znači platili 8000 ovaj blender. I ono skroz je cool cena za ono što se dobije i već smo pravili neke sukiće i skroz smo ono zadani, tako da je baš onako fin i možete uživati.